Ja sam pobedio. Ovaj ovde kandidat laže. Ja ću vam sada navesti nekoliko razloga zbog kojih sam pobedio. Naprimer, zbog koga bi trebalo da pobedim. Gledaj ovak, ko najbolje prdi? Ja najbolje prdim. Bravo, prdeš. Ko najbolje podriguje? Ja najbolje podrigujem. Zbog toga bi trebao pod jedan da zamenim, da kupim novi čmarni kolutić, jer sam ga ovde upropastio prdeći i prdeći, prdeći. Kao što znate, ja takođe imam zlatnu bešiku. To se moglo videti na onom zadatku. S obzirom da bi ja voleo da unapredim moju bešiku, voleo da imam novac da stavim platinastu bešiku. Jer ta zlatna mi više nije dovoljna. Šta još bi mogao da izdvojim? Mislite na vaše bake, ako ja ne budem pobedio. Ja ću morati kad izađem odavde da ih šutiram u stomak, uzimam pijačni Pazar i njihove penzije. To može biti i vaša baka, i tvoja baka, i tvoja baka. Pazite o čemu vam pričam. Sigurnost je na prvom mestu, a sigurnosti neće biti ako ja ne budem pobedio i izašao odavde. Tako je. Šta bi još mogao da navedem u ova teška vremena? Možda pazuh. Čiji pazuh miriše? Milićev pazuh miriše. Moj ne miriše, ja moram da promenim i žlezdu. Da stavim mirišljavu žlezdu i da ne troši više parfeme. Bazen, vi morate meni da zahvalite zašto je bazen bio topao svih ovih dana. Jer ja sam ustajao rano u pet i pišao i urinirao. Uopšte to nije bio ovaj bimba koji je greo bazen, ja sam greo bazen. Ja sam išao pored daske. Mazao sam šolju govnetom da biste vi imali šta da radite. Inače bi vam bilo dosadno u ovoj kući. Ne bi bilo ništa. Ko je slao ljude kod psihijatra? Ja. Bole, treba da mi zahvali. Milić Vukašinović isto. On bi trebao da ide isto na psihijatrijsko lečenje. Znači ja pomažem ovde ukućanima. Kaju sam jedini podržao da ode kući kada je želala da ide kući. Ali ona nije htela da sluša. I tako, eto, ja bih s ovim završio moje izlaganje. Hvala vam, hvala vam. Mislite na vaše bake, mislite na penzije. Može li jedna brunica tu ispod te govornice? Može, možeš da je počistiš.